Oni žele da svoje ratne zločinice proglase herojima, ne samo za svoj narod, nego za sve narode. Ali Izetbegović je čovjek koji je rekao da će žrtvovati mir za navodnu nezavisnost Bosne i Hercegovine i vidjelo je to kud je odvelo. Kada mi kažemo da nećemo žrtvovati mir ni za nezavisnost Republike Srpske, nama uvode sankcije.